Dame i gospodo, uvaženi novinari, moja porodica važi za neki mačo meni, da li to pravda ili nije nebitno. Pričamo o ovome da je prostitutka. Slađana Mladenović, to je bila moja sramota da je skakala na stolove, igrala, mešala. Ja sam još tada tražio da to uradi. Ja se stidim toga i siguran sam da neću više nikada ponovim takve greške. 4,5 miliona dinara košta. Možda i previše. Da se nekom dopada ili se ne dopada, to je druga stvar. Igra na 100, kurva, javno, znači to kažem. Ovo mi je ljubavnica, a penzioneri čak imaju ljubavnice. Ja vam kažem, konzumiram pivo i konzumiram drogu. I znam šta radim, život je to. Gospodin Slobodan Kocić, diler droge. Ja sam to čuo od gospodina Slaviša Zlatanovića. Ja sam rekao, pre godinu dana, sine, molim te, budi homoseksuala, sam ne budeš narkoman. I u faci kažemo, jer njemu samo bila bitna i dan danas sopstvena guzica i sopstvena fotelja i ništa drugo sem toga. Postavljam pitanje, potpuno je logično, ljudi koji se kuramo u politici, svi mi zajedno, u saradnji sa Bojtom, pa mnogi od nas nisu dobili dinar. Svi smo mi depresivni, nekom traje dan, dva, i za 3 godine, i za 5 godine, ali s obzirom da je gospodinu Žiki Stefanoviću daju doprinos 45 miliona dinara. Decenijama tu opstaje gospodin doktor nauka, neka stoji na čas, krug se vrti i ovakva kompaktnost, jedinstvo, pravda će biti zadovoljena. Život je to. Život je to.